Znači, ja sam svoju grešku ispravila i naučila. Jer nije problem kad jednom udariš glavom o zid. To služi da naučiš. Ali nikad više ne smeš da ponoviš tu grešku, jer onda si naučio lekciju. Ako ponoviš, onda ti više nisi moralan čovek. Svako ima pravo jednom da pogreši, ali ne dva puta. Da, da, ima smisla. Znaš, ako ti već izabereš da živiš kao, na primjer, druga, onda ne imaš pravo da tako mnogo glasno govoriš u medijima, znaš, jer to je nemoralno je. Dosta ih je tihih onda. Pa je, pa mnogo ih je. Mnogo je tihih. Mnogo je tihih. E sad, ono što je mene nekako iznenadilo, otvoreno ti o svemu zaista govoriš. Da li je istina da je neki političar, nećemo ga naravno imenovati, jedino ako ti to želiš, da je pokušao te siluje? Da, jeste, to je istina. To je bilo baš na početku. Baš, baš. U momentu kada nisam mogla da nađem posao. To je istina. To je bilo 2000... I on je otprilike 2000... godište... To je bilo 2014. na 15. A šta se desilo? Da li ste vi bili... On je bio prijatelj mojih roditelja, dolazio redovno u restoran. Ja sam se popela u njegov stan jer je on se ožalio da ima visok pritisak i da mu nije dobro. Ja sam otišla, jer mi su se dogovorili da idemo na ručak na večeru. Ja sam se popela po čoveka gore da ga sačekam i da idemo. I onda kad je on otvorio vrata, on je mene uvukao unutra i bacio me na tu... kao dvosed crosed i bukvalno legao na mene, onaj starački zadah sam osetila, to nikad neću zaboraviti. Sećam se da je imao prostirku za veš i za sušilicu, pa ono valjda kako me zapunulo, još gore mi je bilo jer je ona vlaga bila već odvratno se osjećala u stanu, sve na buđ, na vlažnost, na sve. Na onom stolu imao pregršt lekova, lekova je bilo, kunem ti se, ako nije bilo 10 kila lekova, ovako sve nabacano, 5-10 kila lekova, nije bilo ničega. I ja tu se samo sećam moje glave koja je rekao ti ovo moraš da se oslobodiš. Ja sam njega zveknula između nogu, oborila ga ovako. Uplašila sam se samo da nije udario glavom, ne da Bože da ga onesvestim, da ga ubijem. Znaš ti kako se to namesti? Što ja kažem, što se natrči, to se i naguzi. To se u mom selu tako kaže. Kad đavo dođe po svoje, ja sam istrčala i nikad se više njemu nisam javila. Do momenta kada je on posle bio gost kod mene u emisiji, kad sam ga ja svesno pozvala da bude gost kod mene u emisiji. Ništa. Što je on se ponašao kao da se apsolutno ništa nije desilo i ja sam. Ja nikad njegov identitet nisam otkrila, on je posle sišao sa vlasti, otišao je i neću nikad otkriti taj identitet, ali i tu epizodu sam imala. Tako da ja znam šta znači pokušaj silovanja, znam i šta znači zloupotreba kad neko od sebe pravi žrtvu. Ja od sebe nikad nisam pravila žrtvu i to sam relativno kasno ispričala i nisam dramatično to pričala, nego sam pričala vrlo ovako jednim opuštenim. Koliko ti je trebalo vremena? To je problem bio, jeste, to je strašno iskustvo zato što sam je bila ucenjena. Znači, u kom smislu ucenjena? Zapravo, on je meni obećavao posao, jer su moji mama i tata njega molili, s obzirom da sam je bila najbolji student, da me poveže sa vlasnikom jedne televizije samo da me primi na razgovor, ništa drugo. I on je to obećavao da će da uradi. Naravno, on to nije uradio, jer je očekivao da će da spava sa mnom. I kupovao je vreme da bi se ja zaljubila u njega, pošto je video da se ja ne mogu zaljubiti u dedu. Video je da to neće proći kod mene i pokušaj nasilan put. Jezivo.